Ili će nas spojiti, to je dobro. Međutim, koliko i vi i mi uspevamo da čuvamo ćirim, da čuvamo tradiciju. Ovo je jedan dobar primjer. Ovo je jedan dobar primjer da se nastoji to čuvanje u Staparu. Ima ćilima, svaka kuća ga ima. Skoro svaka kuća ima latkalju. Ali je to vremenom izumrlo i naše stare tkalje su već dosta izumrle, kažem, i umrle i ima još malo, evo, ko što je deba kamica. Ćilima ima, ali trenutno nije tkalo, ali svaka kuća ima razvoj. Mi ćemo sad s ovim projektom truditi se da te razvoje skinemo sa tavana i da ove detalje sa ćilima naših, pošto su specifične ruže, da ih ubacimo na jedne modernije detalje da ne bi izumrlo. Ja sam pitao i vašu koleginicu. Da. Šta bi moglo što se tiče, ajde da tako kažemo, ovo je staparske. To su torbe u kojima se nosi naša... To je šta? To je torba. U tome se nosi... Je to tehnika kojom vi radite? Da, to je tehnika kojom se tka. To su torbe u kojima se nose listare. To je ovo tradicionalno jelo. Aha. Znači, to je listar od puno jela, orasi i šećer. Dobro, jelo sad ne. Interesuje me kad pravite ćilim, jel to... To je obvezno. To svaka kuća ima bar 5 takvih torbe. Tako. E sad mi interesuje, kod nas borba je da očuvamo ćirim. Jeste. Koliko je borba kod vas da očuvate ovo? Pa velika je. Sirovine se teško... Pa sad će biti teže. Vi ovo radite od pamuka, tako? Da. Kad je ćilimasa bilo, da kažem, u razvoju, onda je svaka kuća imala svoje ovce. Imala je i ovce, to su bile uglavnom cigaje, vrsta ovca. I onda su, znači, svoju vunu žene prale, prele, menjale, postojali su farbari koji su farbali vunu i žene su tkale. Znači, bili su i proizvođači sirovine i... Mada ima još uvijek u Staparu, ovaca, ne u toj meri. Pa ja mislim da će sad, ako zaživi ovo ćilimasa, da ćemo time pojačati i ovčarstvo, pa će imati svi koristi od toga. Upravo to, upravo mi i kod nas, znači, i kod povezuje, vas sirovina. Da se povezuje sirovina. A postoji ideja da ukradite malo po nešto od ovoga, da naši ukradu, pa da se pravi neka kombinacija? Može, da možemo napraviti kombinaciju. I kod nas u razvoji su, ovo su vertikalni, ovo su horizontalni. Jesu malo drugačije? Jesu, znači izuzmemo više prostora i horizontalni su, imaju papučice koje odvajaju osnovu i kod nas je sabijanje sa, kaže se, brdo, pa se horizontalno se sabija. I najteže pitanje, da li može se živjeti od ovoga? Za sad ne, mislim, sad trenutno ne, ali vremenom ja mislim, gledajte, u principu, ja inače privatno se bavim ručnim radom, znači vezem i tako neke sve te stare tehnike, i mogu vam reći iz iskustva da ima dosta ljudi koji još uvek cene taj ručni rad i može se naplatiti. Ali su problem količine, i kod nas su količine. Količine je taj do sad sirovina, što će sad trebati da se zanovi i neki drugi zanati, da bi se, znači sad će se tu pokrenuti i ovčarstvo, i farbarstvo. Znači, po meni je to dobra ideja, će mnogi ljudi i sebi napraviti egzistenciju. Ovo je dobro što je NALED pokrenuo. Ovo je dobro, ja mislim da ovo je jako dobro. Približili smo dva grada, Jedino je problem da mi kod žena stvorimo tu svest. Tako je. Da je to ipak dobro, jer malo su skeptični iz razloga što svi imaju te ćilime koje im leže u ormanima, evo, kaže, šta ćemo. Znači, bitno je da provodimo sve ide na očuvanje tehnike i da se prilagodi današnjoj situaciji, znači samo sa detaljima, sa ćilima, kako bi se očuvalo tkanje i detalji, da se prenese na neke modernije. Jel vi imate svoje udruženje? Imamo svoje udruženje, imamo razvoj. Koliko žena imate? Pa, trenutno aktivni članica imamo oko 30. Koje dolaze redom. Kod nas malo ima ćilimarki, neće ovaj mladi svet. Pa i kod nas uglavnom to starije žene, ćilimarki još ima malo, ali su voljni i to malo što je ostalo da nam pomognu da se to nastavi. Ali nam ipak cilj da zainteresujemo i ove mlađe. Kako se zovete? Ja sam Snežana Aperlić, predsjednica Udruženja žena Staparke Stapar, i ja, evo, moju čerku vodim uvijek sa mnom. Dođi, Miljana, evo. Dođi, sam čerka. Dođi ovamo, baš. Da. Ja uvijek vodim sa mnom na manifestacije. Odlično, jer ona zna tehniku. I ona je kreativna i zna dosta ručnog rada. Mi si naučila da ima 11 godina. Da. 11 godina. Da. I ona će sada počne isto da kaže. Kako se dopao pirotski ćirim?
Kako se dopao ovaj pirotski sir? Lepo je, tako. Da. A ćeš jednog dana da, kao majka, da se baviš ovim? Ili ćeš dalje, kroz život kao i svi mladi, nečim drugim? Pa malo ću se ovim baviti, ali da? Malo, nevjerojatno da hoću. Kako se zoveš? Miljana. Hvala ti, lepo. Ona će svoje drugarice malo da povuče i tako ćemo onda napraviti jednu sekciju ovih mladih učenika. Tako je. Dobro došli u Pirot. Hvala lepo, bolje.